Dakle, ja imam Skittles bombone i žele bombone. A ja imam pahuljice ili zalice u obliku flaminga. Nisam primetio prah. Sad ću ga probati. Wow, to je baš moćno, sviđa mi se. Šta ako ukrasim tortu sa ovim prahom? Da, stavit ću flašicu ovako. To je baš cool. A ja ću staviti svoju flašu ovdje. Cool. Hej, to je moja ideja. Ja sam to smislio. Jako volim pahuljice. Posebno roze boje. To je moja omiljena boja. Dakle, sipat ću pahuljicu u činiju. Tako će mi biti zgodnije da ukrašavam tortu. O, da. Odlično mi ide. Ali već sam se umorila. O, čekajte. Imam ideju. Mogu ih sipati ovako. Candy, jesi normalna? Sad ću te naučiti pameti. Eto ti. Hej, Andy, šta radiš? A nisam namjerno to uradila, za razliku od tebe. Aha, kako da ne? Ne verujem ti. Oho, baš smo lepo ukrasili gornji sprat. Slažem se. A ja još imam žele bombone. Imam puno ideja u glavi. Ne znam koje odabrati. Mislim da je najbolje staviti ih ovako. O da, i ja sam super. Prelepo. Jo, Andy već ukrasio. Dobro, sad ću i ja. Wow, cool, baš mi se sviđa. Torta izgleda jako dobro. Da, mi smo odličan tim. Dakle, vreme da ukrasimo drugi sprat. Oho, koliko slatkiša. Wow, cool. Vidim čips. Nisam znao da se to može staviti na tortu. Obožavam čips. O, da. Čekajte, a kako vam se čini ova ideja? O, da, neverovatno. Ja sam genije. Nije loš, Andy. Ali ja ću uraditi još bolje. Ukrasit ću tortu žele bombonama u obliku srca. Pogledaj, zar to nije prelepo? Da li je to sve? A ja ću dodati još i čokoladu. Mislim da će ova čokolada odlično odgovarati, jer je troglasta. Da, baš kao čips. Wow, to izgleda još bolje nego što sam mislio. Ova čokolada je prelepa. A vreme da iskoristim ove ploti štapići. Znam šta ću. Napravit ću ovakvu ogradu od njih. O, preslatko. Ostao mi je suvišan štapić. Poješću ga. Prelepo. Candy, nije loše. Hvala, Andy. I ti si dobar. Smislio sam šta ću uraditi sa ovom šećernom vunom. Stavit ću je ovdje. A šta da radim s ovim žele bombonama? Ja ću te pojesti. Ne, ja ću te. Jao, izvinjavam se. Dakle, stavit ću delfine ovdje. A ovog ću pojesti. Prelepo. Candy, šta čekaš? Hajde, sad ti. Ja imam puno slatkih kokica. O, baš su lepe. Sipat ću ih ovdje. Da. To izgleda predivno. A gore ću dodati šarene konfete. Lepota. Ja sam završila. Oho, cool. Da vidimo. Wow, koliko konfete imam. A kod mene fil i žvaka Huba Buba. A ja imam još žele oči. Smislio sam odličnu ideju. Treba polizati ruku, staviti je u konfete i zatim uraditi otisak na torti. Izgleda prelepo. Svaka mi čast. Ćao, Candy. Užas. Dobro, a vreme je da i ja ukrasim donji sprat. Prvo ću nacrtati cvetiće filom. O, odlično mi ide. Ćao, čao. Baš moćno. Na mojoj torti će biti oči. A
Meni je još ostala žvaka i već znam kako ću je iskoristiti. Podelit ću žvaku na ravne komade i napraviti ram. Tako je, ali nešto nedostaje. Šta još da stavim? Moje oči nemaju usta. Šteta što nemam ja oči. O, Candy, mogu li da uzmem tvoju žvaku? A ja tvoje oči. Naravno. Hvala puno, izvoli. Wow, to je divno. Da, svaka nam čast. Baci kocku, drugarice. Kakvu lepu tortu smo napravili. Da, prelepa je sa svih strana. Jao, ne mogu više da čekam. Jedva čekam da probam ovu tortu, ali puštam tebe da budeš prva. Baš ti hvala, uzet ću gornji komad. Želim da probam ovaj roze prah. Sigurna sam da će mi se jako dopasti. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Oduševljena sam. Hajde, Andy, sad ti. O, da. I ja ću početi od gornjeg sprata. Probat ću pače sa bombonama i prahom. Pošto se Candy toliko svidelo, sigurno ću i ja biti oduševljen. O, da. To je divno. Candy, bila si u pravu. Hajde, Candy, sad ti. Ove lizalice izgledaju divno i jedva čekam da ih probam zajedno sa tortom. O, da, to je divno. Baš mi se sviđa. A torta se topi ustima. Ekstra. Izvini, Candy, ali ne mogu više da čekam. Nikada nisam jeo tortu sa čipsom. Jedva čekam. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se ta kombinacija. Dobro, a vreme je da probam donji sprat. Izgleda jako smešno. Poki štapiće su kao uvek divni. I želeo oko ekstra. Baš mi se sviđa. Jao, Candy već jede treći komad. Ne smem da zaostajem. Jedva čekam. O, da, ove žele bombone su ekstra. A čokolada se topi ustima. Ekstra, ovo je najbolja kombinacija ikad. Mnogo mi se sviđa. Donji sprat je najlepši. Sad ću naduvati veliki balon. Gledajte. Cool. Candy, vidim da želiš još. Hajde da se zamenimo. Naravno, baš bih voleo da probam tvoj deo. A ja tvoj. Ni tvoja torta nije loša. Svaka čast. Hvala, i tvoje torta je prelepa. Ja sam prejela. Ja isto, a nije mi dobro. A ne mogu više. Ni ja. Baci kocku. Oho, šta je to kod Vivian? Podsjeća na čokoladni ruž. Cool, miriše sigurno ukusno. A kod majke? Također čokoladni ruž, ali mnogo veći. Brutalno. A kod Janice je ogroman ruž. Cool, to će sigurno biti mnogo ukusno, ali Vivian počinje. Vrlo rado, hajde, gledajte. Sad ću da namažem usne. Je li lepo ispalo? Mislim da je super. Ja sam tako lepa. A sad ću završiti i pokazati vam. Kako vam se čini, jeli? Vatajte moj slatki poljubac. To izgleda čudno. Šta si rekao? A vi ništa ne razumete u šminkanju? To je baš ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Dakle, ja sam završila, a to znači da je došao red na majka. Hajde, probaj svoj ruž. Super, taman sam ogladnio. Vivian, šta je? Pa ne, ja neću da šminkam usne, nema šanse. Imam bolju ideju. Hoću da rastopim ovaj čokoladni ruž. Zato ću koristiti fen. O, da, odlično mi ide. Super.
A sada mogu da popijem sve ovo. Da, to je nevjerovatno. Mnogo je ukusno. Obožavam čokoladu. I obavezno treba polizati tanjir. Eto, završio sam. Jel da? Super, znači sad imamo red. O ne, nemoj. Ja neću da se ova lepota rastopi. Poješću ovako. Dakle, probat ću pače. Ogo, to je zaista mnogo ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću da otkinem jedan komad. Super, uspelo je. Ja nikada nisam jela toliko čokolade. A ovdje su još i moje omiljene bombone M&M's. Bukvalno ih obožavam. Drugari, nadam se da to nisam. Jako sam oduševljena. Ideja. Sad ću izmrviti ovu čokoladu. Da. A zatim ću koristiti lifehack majka i rastopiti je uz pomoć fena. O, da. Sve se topi. Ekstra. Gledajte. Sada imam litre tečne čokolade. Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve šlagom. I ubaciti slamčicu. Kakav miris. Treba što pre probati ovaj koktel. Fantastično. Ne treba mi slamčica. Piću sve ovako. Najbolji desert na svetu. Hej, šta radite? To je moje. Ne može. Sama ću sve da pojedem. Wow, pa to je mali aparat sa bombonama. Kao da je za lutke. Slatko. A šta je dobila Janice? Ona ima aparat srednje veličine. Sjajno. Tamo je mnogo više bombona. A Mike je dobio najveći aparat. Tamo su i Skittles i Maltesers. Ekstra. Dakle, Vivian, počinje. Dobro. Sad ću pokušati da izvadim bombonu odavde. Ali koji da izaberem? Tačno. Hoću sve odjednom. Da. Uspela sam. Sad ću probati. Divno. Sviđa mi se. Hoću da pojedem sve što imam. To je pravi užitak. Blago meni. Eto, nisam se najela. Ali Mike ima ogroman aparat sa bombonama. Pozajmit ću od njega par komada. Neće ni primetiti. Hej, naravno da hoću. Skloni svoje ruke od mog aparata. Jenny, drugarice. Ne, Vivian, čak ni ne pokušavaj. Sad je moj red. Sama ću da pojedem sve. Čudno. Nešto neće. Da li se aparat pokvario? Šta da radim? Treba nešto smisliti. Tačno. Da, Janice je kod nas majstor za sve. Ona će se sigurno snaći sa tim aparatom. Sad će sve popraviti. Kako je brzo ispunila zadatak. Jenny, svaka čast. Ovo je tvoja nagrada, uživaj slobodno. Ovo je mnogo ukusno. Čim više jedem, postaje mi sve ukusnije. To je to. Zadovoljna sam. Mike, šta čekaš? Sad ti. Da, točno. Ali kako da izvadim bombone? Hvala na ključu za odvrtanje, Janice. Zašto neće? Dobro, onda ću ga razbiti. Ne, ni to ne uspeva. Dobro, neću se predati. Imam čekić. Šta? Ni čekić ne pomaže. Dobro, onda motorna testera. Hajde. Oj, šta da radim? Tačno. Dinamit. Aparat to sigurno neće izdržati. Vivian, pridrži, moram da zapalim dinamit. Treba mi šibica. A sada palim. Da, ostalo sačekati. Ne, ali može da eksplodira u mojim rukama. Ne, Mike, uzmi to. Društvo, čuvajte se. Dinamit će uskoro eksplodirati. Gdje je odleteo? Wow, ljudi. Na vas pada kiša od bombona. Uspeli ste da raznesete aparat. Sada imate gomilu bombona. Hajde, navalite, to je super.
Ja sam u raju. O, da, ne mogu da verujem. Devojke, poslužite se, ja častim. Šta ste dobili ovog puta? O, pa to je čips. On je sa ukusom jagode, jel da? Slatko, a Janice ima malu porciju, a Vivian srednje pakovanje, a Mike je opet imao najviše sreće. Dobio je ogromno pakovanje. Jeste nekad vidjeli tako nešto? Dakle, hajde da počnemo. Janice je prva. Hajde, da vidimo šta je unutra. O ne, samo jedan čips. I kako ja time treba da se najedem, jeli? Pa dobro, to nije loše. Završila sam. Ko je sljedeći? Hej, Janice, pazi malo. Dobro, nemam vremena da se raspravljam s tobom. Vreme je da probam svoj čips. Probat ću. O, to je baš ukusno. Čips od jagode, nešto novo. O, meni je došla genijalna ideja. Mogu sipati na čips šlag, jer ja obožavam kombinaciju šlaga i jagoda. O, smislila sam još nešto. Da, sipat ću šlag direktno u pakovanje. Tako je. Zatim ću dobro sve potresti da se promeša. Sve sam prosula. Ne, Mike, stani. Ti ne možeš. Ovo je sve samo za mene. Poješću sve pravo sa stola. Baš me briga. O, kakav užas. Ona ne zna šta su maniri. Našao sam šlag Vivian. Sad ću ga probati zajedno sa svojim čipsom. Eto, ona je sve potrošila. Dobro, nema veze, onda ću samo jesti čips. Prvi put jedem čips sa ukusom jagoda. Ovo je ukusno. Želim još. Sve sam prosuo. Devojke, mirno, to je samo moje. Ne dirajte. Opa, sada imate Nutellu. Zanimljivo, ljubičastu Nutellu još sigurno niko nije jeo. A Mike je dobio najmanju porciju. A Vivian ima srednju. A Janice je dobila ogromno pakovanje. Toga će biti dovoljno za nekoliko godina unaprijed. I ja ću da probam. Ne stani, ja sam prvi. Jer sam ja dobio najmanju teglicu. I ješću kašikom. Ne ulazi. Dobro, nije problem, ja imam manju kašiku. Da, sad ću da probam, jedva čekam. Izgleda ekstra. Wow, a ukus je još bolji. Sviđa mi se. Mike tako privlačno jede da je svako ogladneo gledajući to. Ali sreća nije trajala dugo, jer je teglica bila tako mala da se Nutella baš brzo završila. Znači, red je na Vivian da proba svoju Nutellu. Ja ću jesti kašikom. Uzet ću odmah više. Nešto nije u redu. Ne mogu da izvučem kašiku. Kako to? Hajde! Ups. Kako boli, šta je to bilo? Vivian, jesi ti bacila teglu u mene? Kako si smela? Izvini, Janice, ja nisam namjerno. Hoćeš? Ne moraš, dobro? Znači, ja ću više dobiti. Okej, probat ću opet. O, da, divno. Ovo uopšte ne liči na klasičnu Nutellu, ali sviđa mi se. Šta se dešava? Pomažem ti da obrišeš Nutellu sa usta. Tako mnogo bolje. Hajde, Jenny, sad ti. Čekaj, hajde da ti pomognem. Ja sam ipak muškarac. Eto, izvoli. Ja sam pripremila ogromnu kašiku za svoju ogromnu porciju. Sad ću probati. O, da. Drugari, bili ste u pravu. To je mnogo ukusno. Neću nigde da žurim. Hoću da uživam u svakom trenutku. Čekajte, a gdje je moja kašika? Gdje je nestala? Našla sam je. Ne, to nije to. Dakle su klešta tamo. Konačno. Evo je moja kašika. Bravo, svaka čast. Ja sam se tako umorila dok sam je tražila. Ja sam sva u Nutelli. Još i ruka. Janice, ne brini. Tvoj prijatelj će ti rado pomoći da rešiš taj problem. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagi znam da koristim. Dušo,
Šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršene su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Poslednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jel, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow! To je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se takmičite kad ću svakako i ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. E pa ne, ne planiram da izgubim. Stavljam sve sastojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jo, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair.
Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nagjece. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nagjece. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, Bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja, umočiti meso u njega, a zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nagjece će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nagjece u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nagjece? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu? Nema problema. Ja bih rado pojela picu sad. Pizza. Da, to mogu. Ovdje je potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. Žao mi je da vas umetam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, Bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Uj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep.
O, da, kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti bok i štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. A treba nešto smisliti? Buba švaba, sad ću se uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti... Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ukrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše.
O, divno. Jao, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A ne moj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo, tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno, jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša, čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Devojke, čao. Hajde da saznamo šta je mati ispod vaših poklopca. Ema, otvaraj. To je torta sa žvakom Huba Buba. Super. To je tako cool. Želim odmah da probam ovu kuglicu. Mari, vidi, sad ću naduvati veliki balon.
Bilo je cool. Stani, skidaj svoj poklopac. Wow, ovo je prava čokoladna torta. Wow, divna je. Emma, hajde da probamo pače naših torta. Da, hajde. O, moja torta je unutra čokoladna. Divno. Wow, a ja imam roze tortu. Nadam se da je unutra isto od žvake. Da, jeste. Mogu naduvati još jedan balon. Divno. I sada imam puno žvake u ustima. Ekstra. Emma, imam ideju. Hajde da se zamenimo tortama. Daj da razmislim. Ne, neću tvoju čokoladu. Ja više volim žvaku. Dobro, onda ću te zavitlavati. Mogu probušiti Emin balon svojom šnalom. Bum! Ne, sva sam lepljiva. Pazi se, Mari. Sad ću te naučiti pameti. Jesi htjela da probaš moju tortu? Izvoli. Šta si uradila? I ja tako mogu. Mari, sva sam u čokoladi. Umazala si me i dobit ćeš duplo. Ti si prva počela. Eto ti. Devojke, šta vam je? Vreme da se zaustavite. Ajoj, da ste videle sebe. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Hajde, papir, kamen, makaze. Hej, ja sam pobedila. Da vidimo šta sam dobila. Wow, cela kanta hubabube. Izgleda zanimljivo. Oho, liči na ljigavca. Ali ukus je ekstra. Njom, njom. O ne, zaglavila sam se. Emma, pomozi mi. Ajoj, saću, a vučem te. To je bolelo. Da, sva sam lepljiva, ali žvaka je ekstra. Emma, prestani da se smeješ. Pogledaj šta si dobila. Wow, to je kante Nutelle, blago meni. Još nikad nisam jela Nutellu kutlačom. To je ekstra. Oduševljena sam. Mada, ne treba mi kutlača. Mogu da popijem svu Nutellu ovako. O ne! Jao, kante je bila preteška. Sve sam prosula na sebe. Ne vidim ništa. Ajoj, baš smo smešni. Aha, hajde da se zagrlimo. Opa, nova hrana. Šta ste dobili? Mari je dobila fontanu od žvake, a Emma fontanu od čokolade. Probajte. Ja ću prva. O, to je divno. Mogu čak naduvati balon. Ha, cool. Želim još. Sad i ja mogu probati. Ova čokolada je divna. Baci kocku, Mari. O, imam super ideju. Mogu napraviti slatki balon uz pomoć slamčice. Šta je ovo? Izgleda čudno. Sad čekaj malo. Sada mogu od ovog balona napraviti bilo koju igračku. Oho, kakvo slatko kuće, svaka čast. A ja ne mogu praviti takve igračke. O, ali smislila sam nešto drugo. Ne mogu naduvati balon, ali sigurno mogu zalediti čokoladu. Samo treba da napunim slamčicu čokoladom i nacrtam nešto. Mari, vidi kakvu slatku macu imam. Do, baš je slatko. Ne, Mari, ne smiješ je jesti. Ja ću je sama pojesti. Wow, prelepo. Nisam znala da je moja drugarica takva cicija. Ali imam drugu ideju. Mogu popiti njenu čokoladu. O da, baš je ukusna. Emma čak ne primećuje da pijem čokoladu iz njene fontane. Ej, a gdje je moja čokolada? Nestala? Mari, da li si popila svu moju čokoladu? To nisam ja. Onda ću ja popiti tvoju žvaku. Ne, to je moja fontana. Hej, sve si prosula. Jao, devojke, prosule ste žvaku i pokvarili fontanu. Nemojte se svađati. Opet sam se isprljala. I ja isto. Ali to je bilo smešno. Brzo podignite svoje poklopce. Hajde zajedno. O, dobili ste nešto zanimljivo. Šta je Mari dobila? O, da, to je čokoladna flaša kole. Miriše ekstra. O, a ukus je još bolji. Oho, Emma, nećeš verovati. Hej, pazi. Pogledaj šta je unutra. To su Skittles bombone. Pa ne, to su samo moje bombone. Wow, to je divno.
Imam još i čokoladnu flašu. Nevjerovatno. A hoćeš dati svojoj najboljoj drugarici malo čokolade? O, divne. A hoćeš mi dati i bombone Skittles? Molim te. Nisam htjela etiketu. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. O, to je honey jelly od žvake. Nevjerovatno. Mari, vidi kakav balon sam napravila. Sad ću ga vezati koncem da se ne isprazni. Eto, sad imam lep roza balon. Vezat ću ga za stolicu. Hoću da napravim što više balona. Žvačem. I duvam. Vežem. Tako je. Odlično mi ide. To je jako lepo. Super. Jo, šta se dešava? Mari, probudi se. Odlećem. O ne, šta da radim? Ako sam daleko od kuće. Hajde da vidimo nove slatkiše. Oho, kod Marije aparat sa žvakom. Cool. A kod Eme aparat sa čokoladicama. Ko će da počne? Ema? Hajde. Trebaju mi novčiće da bih mogla dobiti nešto. Odlično. Ubacujem u aparat i vadim čokoladicu. Da, uspelo je. Izvukla sam mali Mars. Super! Moram ga odmah probati. Jako mi se sviđa ovakva čokolada. Dobro je što imam još para. Mogu izvući više ukusnih čokoladica. Da, i još jedna čokolada. Ovaj put sam dobila Milky Way. Wow, a sada Bounty. Obožavam ga. A sada imam odmah 4 čokoladice. Što? Da li sam već sve pojela? Mari, sad ti. Konačno. Hej, što mi ne daješ žvaku? A, shvatila sam. Trebaju mi pare. Ali ja nemam ništa. O, tačno. Mogu pozajmiti pare od svoje omiljene drugarice. Naravno. Jo. Sve sam potrošila, a žao mi je. Jao, i šta da radim? O, došla mi ideja. Ja mogu jednostavno razbiti aparat. Da, to je bilo lakše nego što sam očekivala. Eto, sad su sve žvake kod mene. O, da, baš su lepe. A sad ću naduvati balon. Wow, Ema, pogledaj koliki je. Ojoj, Mari, opet smo lepljivi zbog tebe. Jao, da, nisam ovo planirala. Uj. Što si morala praviti tako veliku balončugu? Došlo je vreme da saznamo šta se krije ispod poklopaca. O, to su medvedići. Kod Eme su od žvake, a kod Marije od čokolade. Kako je smešan. Da, jeste. Hajde da se takmičimo. Ko prvi sve pojede, taj je pobedio. 3, 2, 1, počinjemo. Ovo, čak mogu i baloni praviti. Moj čokoladni medvedić je isto prelep. Ne, moja žvaka je mnogo ukusnija. Čak izgleda lepše. Dok ti pričaš, ja sam već skoro sve pojela. Ostalo mi je malo pače. Što? Moram požuriti. Da, pobedila sam. To, ja sam najbolja. I ja sam sve pojela, ali ne mogu da progutam. Mari, pomozi mi. Mari, treba mi pomoć. Žvake je previše. Zalepila mi je usta. O, ideja. Vakum guma će pomoći. Hajde. Gotovo. Oho, kakve usne. Što je ovo? Nadam se da to nije za uvek. Baš si smešna. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! S polja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice.
Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila celu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo juice ball kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. Vi niste ispunili moju želju. Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje.
Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je! Svaka mi čast! Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. Već je gotovo, može da se vadi. Kakav miris! Lepota! I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to ni to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. Pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. Kakva je? Marshmallow. Sviđa mi se. Šta je dalje? Kako neobična žvaka. Probat ću. Ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. Da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? Naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. Da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? Nije loše. Šta to radiš? Kako ukusno. Ja obožavam šećernu vunu. Pala mi je na pamet ideja. Napravit ću kajganu od šećerne vune. Eto, tako. Uspela sam. Vivian, probaj. Da, naravno. Hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. Ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvjetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali
Остала još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila.